Ne? Edupče. Spričam se. Ne smo da spavaš. Priču što se vašim vidjem, ne? Što je? Vojna tajna. Vojna tajna. Da mi to dala tajna. Što je? Šta je? Se kresno ili što? Nema vaga, zrak, znaš što stela, nisam. Neću. Kako koristi? Papuč, posto, zrak. Znaš to? Posto, zrak, papuč. Daj taj šok. Ne više. Ne više. Samo piju. Čovjek, ajme da je odgovori mi lepo. Jesu? Jesu li ono mi? A? Što je? A, sista. A? Molim. Šta? Šta da ti dam? Ajde, poslati ti poruku. Sad ne zna napamet. Ajde. Koji tu me? Da lapta. Ajde, što se dođe smijeti. Da ismo čovna, šta ti misliš što ne znam? Kako misliš, Ljubko, o Milici i sin? Kako doživljavaš njihovu vest? Ha? Nek su srećni. Nek srećan, ali to je tvoja Milica devojka, kako to? Ha? Ali da ti kriv? Nema taj bagač u meni, kriv da ti bilo kriv. Gasio. To je to. To je mogu nositi. Antažnije majka zove. Ajde, obodimo u kući. Ne može da spavaš došao. Pa, mi idemo sad i... Idemo u grofi piće, štisno. Ne znam da se prošle. Gdje ti da se sve sluče? Oko. Ti dobar na zgrada da spavaš, ovdje to zna to dobro. Radiš na ti. Ima je prsa čovjek. Ima je isto kao je. Ja, šutim. Alo. Živ. Ajde, brate, još što će 2 sata. Ajde, idemo. Idemo kući. 2 sata, da ti možeš što ljutno što ti. Ajde, dupče. Što to znači? Da je malo šok. Nema, šoka je ti lud. Ajde, što sam da radim? Ajde. I kupim pelinko sjedan. Pa šta se vidi? Popijem. Nastavim se jedan kući. Što? Nisam boli poručenje kući. Može ušuška. To kad ideš u trak. Sutra ko te pijemo, ne? Ne znam. Šta kažeš? Da, ne, sutra ne ideš, ne idem. Što? Bio su gusto na redu, kod nas ne idem, to je... Slušta neki glas. Ne mogu da se prepoznaju. Ljuče. Kako se vrati budi?
Idemo kući, ajde te volimo i Miki. Ajde, rekao da ovdje pola sata. Dolazimo Mirjana za pola sata. Ko tebe dolazi, jesi lud? Ne, pogledaj. To ćeš umreti, znači. Ovo je subješ i čovjek karaka tamo. Ko tebe kartica je nedostupno 063 čovječ, znaš što je gledano, kartica. Znaš šta? Ja sam bolan. Samo si isprve. Beži oca, majko mu, beži. Nemoj. Nemoj. Oca. Oca. Idemo sad da se šetamo, nabijamo kilometražu. Ovo je kuka, vas je očin dana. To se podsjeti. Ajma Filipi, jedan ljudski, jedan ljudski. Što? Filip? Ne. Filip, ajma Filipi. Ljubče, pozdravljamo. Beži oca. Nemoj oca, jebem te muljava. A što si konj magarcino jedna, aj samo mi to objasni sa u Miki. Beži. Nemojte me turirati koji nam je kurac. Ajde ljudi, bez se, zamisli vidio se ovako sve pijeni neko da turira. Aj nemojte, beži Miki. Miki stvarno, koji ti kurac, aj nemoj, prekini, vidi ga sam. Beži. O, vidi nos. Miki, muka mi je, nemoj, molim te, ajde, beži. Miki, beži, baci ću prezlopam, to žele. Što si neću zapamti, kada? Ali da se foliraš, ti nekoj. Što se foliraš, ne? Napuštam. Gdje se snimam?